Hajp televizija našla se na licu mesta ispred Trećeg osnovnog suda na Novom Beogradu, gde je održano suđenje Milene Kačavendi i Jane Ćurčić. Bivše kume susrele su se i ispred suda, ali je Kačavenda brzinski uletela u auto, dok Jana odlučila da nam otkrije detalje i pikanterije sa suđenja. Nalazimo se ispred Trećeg osnovnog suda. Upravo je završeno ročište između tebe i Milene Kačavende, pa evo da čujemo, Milena je zbrisala, da tako kažem, uletela u auto, nije htela da da izjavu. Da, pa evo da čujemo od tebe šta se izdešavalo. Ništa, imali smo glavno ročište, u smislu sad ja neću neke termine znati da ti kažem, ali uopšteno sada će završeno da gledamo snimke. Sada sam ja svoj iskaz dala po onome što sam je tužila, ona nije to želela, čak je branioc hteo da se to još uvek odložilo, ona se ne seća prosto šta je to sve izjavila, a ja sam, kada sam davala svoj iskaz, počela sa time da čovek kada laže ne može se setiti svojih laži, istine, valjda možeš uvek da se setiš. Tako da sam obrazložila sve ono zašto sam je tužila, vrlo jasno, decidno, glasno, uputila sudiju sve to šta je bilo, objasnila gde, na kojoj televiziji, šta se radi, šta se spinuje, šta se priča i eto, to je otprilike onako, sažvakala sam je. Jel te iznenadilo što je rekla da se ne seća? Pa ne može to da iznenadi i mene, zato što je to i logičan sled da će da kaže da se kao ne seća, ali sutra kada budemo imali gledanje snimaka, vrlo lako će se setiti. Mislim, savjetovana je, pretpostavljam, da kaže da se ne seća i da je eto, loše se osjećala. Kako se ponašala? Vrlo arogantno, vrlo onako, dobacila mi je par puta, imali smo par varnica. Stvarno? Da. Šta je dobacila? Šta je rekla? Pa, bože. Tako nešto me je, što bi rekli, kao isprozivala. Sve u svemu ne znam šta bih ti rekla. Znaš, jedna situacija koja je po meni onako, jedva čekam da se završi. Znaš, bilo me je prilično sramota da stojim onako pred onim čovekom, gospodinom, i da mu pričam o nekom realitiju tamo bezvrednom i odvrtnom sa jednim kanalizacijom od ljudi, da se poistovećujem uopšte sa tim. To sam baš sada svojoj advokatici rekla, ona kaže potpuno te razumem, tako da ono pre mi je bilo da sagnem glavu, nego da, znaš, osjećaj taj ljudski mi je bio, ali ona onako vrlo gledala u mene, znaš, kad nešto pričam, pa kao stavljala je onako akcenat na svoj pogled, ne bi li me kao omela, pa nema šta da me ništa tu dezorijentiše u tom smislu. Tako da, rekla sam je samo u par navrata, taman super, pozdravio te bivši muž, baš smo sinoć pili kafu i tako, malo sam pecnula. A ona kako je reagovala na to? Ja znam njenu bolnu tačku, pa verovatno sam je time isprovocirala. A mogla sam još više, ali sudija kažnjava, tako da nećemo. Jel skidala naočare u sudnici? Da, jest. Pa mora da se skine naočare, nije imala ličnu kartu, dostavila je pasoš, koliko sam videla. Tako da nije na kraju rekla da to ništa nije istina, i kada je pitao sudija za šta ima da kaže na to što sam ja sve iznela, ona je rekla sram me bilo. Da, to je bila njena rečenica, tako da samo sam se nasmijala što se toga tiče. Mene sram da bude. Pa ne, ljudi koji su bez srama tako se i ponašaju. Znam da je prošli put bilo nešto reči, neko izvinjenje javno i to, znači od toga nema ništa. Vidiš, bitnu stvar sam zaboravila. Bolesna sam i na bolovanju sam i pod visokom temperaturom, čak sam to i sudiji rekla, kao pa želite da prekinemo, ne, mislim se samo da završimo što pre. Da se mi negde međusobno kao na kraju ipak dogovorimo i da to bude neko pomirenje, na što smo nas dve, ja i advokatica moja, rekli da to ne dolazi u obzir, tako da toga ništa. Tako da od javnog izvinjenja nema ništa? Nema ništa, ne praštam više nikom ništa i to je, nadalje je tako.
Dobro, sledeće suđenje, kad je? Se zna nešto? Zakazali smo za 17.7. pa sam ja zbog nekih privatnih stvari to odložila, jer mi je bitan datum, pa smo zakazali za 21. u 10 sati ujutru, tad se gledaju snimci i tada ću da, što bi se rekli, pojasnim kačovati. Dobro, pa i danas... Daleko od toga i od svega više da završimo i da pričamo neke normalne priče kad me sretneš, to je ili sud ili ne znam šta više, taj reality, da mi ne vidi. Počinju nam mnogo bitniji projekti od svega. Pa si zadovoljna kako je danas ovo prošlo? Da, jesam. Pa mislim, vidi, kada je istina na tvojoj strani, kada pričaš istinu i kada ti neko iz tvog privatnog života iznosi laži, a niti bio tu, niti svedok svega toga, a radio to zarad svoje popularizacije i da, ne znam, napravi nešto toga, mene potpuno želi da demantuje tim ili želi da mi uništi moj imidž, što sam ja jasno i rekla. Degradiraš me javno, uništavaš mi imidž, posledice mora da snosiš. Tako da, eto, ne znam, ako želiš još nešto... Htjela sam da te pitam, spomenula si Mileninog bivšeg muža. Jesmo. Jeste stvarno u kontaktu i... Da. Dobila sam čestitku za 8. mart i sve treba da se vidimo. Ja sam to već više puta rekla, to je opšte poznato, tako da, eto. Hvala ti. Molim. Ćao Ana, evo nalazimo se ispred 3. osnovnog suda. Upravo je završeno ročište između tebe i Milene Kačavende, pa evo da čujemo, Milena je zbrisala, da tako kažem, uletela u auto, nije htela da da izjavu. Da, pa evo da čujemo od tebe šta se izdešavalo. Ništa, imali smo glavno ročište, u smislu sad ja neću neke termine znati da ti kažem, ali uopšteno sada će završeno da gledamo snimke. Sada sam ja svoj iskaz dala po onome što sam je tužila, ona nije to želela, čak je branioc hteo da se to još uvek odložilo, ona se ne seća prosto šta je to sve izjavila, a ja sam, kada sam davala svoj iskaz, počela sa time da čovek kada laže ne može se setiti svojih laži, istine, valjda možeš uvek da se setiš. Tako da sam obrazložila sve ono zašto sam je tužila, vrlo jasno, decidno, glasno, uputila sudiju sve to šta je bilo, objasnila gde, na kojoj televiziji, šta se radi, šta se spinuje, šta se priča i eto, to je otprilike onako, sažvakala sam je. Jel te iznenadilo što je rekla da se ne seća? Pa ne može to da iznenadi i mene, zato što je to i logičan sled da će da kaže da se kao ne seća, ali sutra kada budemo imali gledanje snimaka, vrlo lako će se setiti. Mislim, savjetovana je, pretpostavljam, da kaže da se ne seća i da je, eto, loše se osjećala. Kako se ponašala? Vrlo arogantno, vrlo onako, dobacila mi je par puta, imali smo par varnice. Stvarno? Da. Šta je dobacila? Šta je rekla? Pa, bože. Tako nešto me je, što bi rekli, kao isprozivala. Sve u svemu ne znam šta bih ti rekla, znaš, jedna situacija koja je po meni onako, jedva čekam da se završi. Znaš, bilo mi je prilično sramota da stojim onako pred onim čovekom, gospodinom, i da mu pričam o nekom realitiju tamo bezvrednom i odvrtnom sa jednim kanalizacijom od ljudi, da se poistovećujem uopšte sa tim. To sam baš sada svojoj advokatici rekla, ona kaže potpuno te razumem, tako da ono pre mi je bilo da sagnem glavu nego da, znaš, osjećaj taj ljudski mi je bio, ali ona onako vrlo gledala u mene, znaš, kad nešto pričam, pa kao stavljala je onako akcenat na svoj pogled, ne bi li me kao omela, pa nema šta da me ništa tu dezorijentiše u tom smislu, tako da rekla sam je samo u par navrata, taman super, pozdravio te bivši muž, baš na sinoć pili kafu i tako, malo sam peckala. A ona kako je reagovala na to? Ja znam njenu bolnu tačku, pa verovatno sam je time isprovocirala. Ali mogla sam još više, ali sudija kažnjava, tako da nećemo. Jel skidala naočare u sudnici? Da, jest. Pa mora da se skine naočare, nije imala ličnu kartu, dostavila je pasoš, koliko sam videla. Tako da nije na kraju rekla da to ništa nije istina i kada je pitao sudija za šta ima da kaže na to što sam ja sve iznala, ona je rekla sram me bilo. Da, to je bila njena rečenica, tako da samo sam se nasmala što se toga tiče. Mene sram da bude. Pa ne, ljudi koji su bez srama tako se i ponašaju.
Znam da je prošli put bilo nešto reči, neko izvinjenje javno i to, znači od toga nema ništa. Vidiš, bitnu stvar sam zaboravila. Bolesna sam i na bolovanju sam i pod visokom temperaturom, čak sam to i sudi rekla kao pa želite da prekinemo, ne, mislim se samo da završimo što pre. Da se mi negde međusobno kao na kraju ipak dogovorimo i da to bude neko pomirenje, na što smo nas dve, ja i advokatica moja rekli da to ne dolazi u obzir, tako da toga ništa. Tako da od javnog izvinjenja nema ništa? Nema ništa, ne praštam više nikom ništa i to je, nadalje je tako. Dobro, sledeće suđenje, kad je? Si zna nešto? Zakazali su za 17.7. pa sam ja zbog nekih privatnih stvari to odložila, jer mi je bitan datum, pa smo zakazali za 21. u 10 sati ujutru, tad se gledaju snimci i tada ću da, što bi se rekli, pojasnim kačavati. Dobro, pa i danas... Daleko od toga i od svega više da završimo i da pričamo neke normalne priče kad me sretneš, to je ili sud ili ne znam šta, više taj reality da mi ne vidi. Počinju nam mnogo bitniji projekti od svega. Pa si zadovoljna kako je danas ovo prošlo? Da, jesam. Pa mislim, vidi, kada je istina na tvojoj strani, kada pričaš istinu i kada ti neko iz tvog privatnog života iznosi laži, a niti bio tu, niti svedok svega toga, a radio to zarad svoje popularizacije i da, ne znam, napravi nešto toga mene, potpuno želi da demantuje tim ili želi da mi uništi moj imidž, što sam ja jasno i rekla. Degradiraš me javno, uništavaš mi imidž, posledice mora da snosiš. Tako da, eto, ne znam, ako želiš još nešto... Htela sam da te pitam, spomenula si Mileninog bivšeg muža. Jeste stvarno u kontaktu i... Da. Dobila sam čestitku za 8. mart i sve treba da se vidimo. Ja sam to već više puta rekla, to je opšte poznato, tako da, eto. Hvala ti. Molim. Odlično, kako ste vi? Dugo vas nisam videla sve na okolo. Jesi ti imala već prilike da pogledaš film ili večeras premijer? Ne, prvi deo da, sad jedva čekamo nastavak. Kako ti se čini prvi deo? Odlično. Mislim da će drugi biti još bolji čim je snimljen drugi, tako da očekujemo sve na okolo. Kako će ti večeras praviti društvo? Društvo mi prave prijatelji koji su napolju, sada nismo ušli, drugarica drug i drugarica i drug. Da li možemo da očekujemo da ćeš biti angažovana u reality Manja? Reality Manja, to je uskoro kreće, ali ja o svom angažmanu ne znam ništa, nažalost, da pričam. Kad budem imala dozvolu za to, ja ću vam raditi. A da li bi više ti voljela da se oprobaš kao voditeljka u tom projektu ili kao reality učesnika? Što ti kažem iskreno, kako kaže direktor? Znači, za sve opcije si otvorena? Jesi, da. Ana, kako je došlo do pomirenja sa Zvezdanom i u kakvim ste sada odnosima? Do pomirenja nije došlo. Zvezdan ima angažman na Hype televiziji. Shodno tome, to je njegov život. Ja radim na Hype već godinu dana. Ne remetimo jedno drugo. Profesionalno se viđamo, ali privatno na tom planu pomirenja. A da li ste obavili neki razgovor na Hype-u? Ana, kažeš da nema pomirenja u tom smislu. Da li su onda tvoje tužbe koje si ti podnao protiv njega i dalje aktualne? Da li je i dalje posle 2 godine ovo tema? Da, moje tužbe su sve aktualne i sve ide po protokolu kako i treba i o tome ćete biti obavešteni. Ja to rado podelim sa novinarima i kažem sve kako je što. A da li bi ti bio problem da sa njim vodiš, na primjer, neku emisiju ili da zajedno radite na nekom projektu? Pa, bi mi. Mislim, prosto ne razmišljam sada o tome, zaista. Ja imam svoj život, on ima svoj život. Šta je bilo, bilo je, prošlo je, pomireni nismo, profesionalno se viđamo. Mislim da je najbitnije svoj život gledati sebe. Ne bih više nikada zaista stavila nekog ispred svog života. Tako da meni rad na Hype-u i tekako. Dugo te nismo videli, mene zanima kako izgleda život. Ti preko godina nisi videla. Moj život. Kako izgleda život Ane Đurđić? Pa dosta prilično. Kuća, posao, kuća, trening i to je to. Deca? Odlično. Dugo ih nisi prikazivala, nisu bili sa tobom? Nema ni potreba. Je tako lakše? Pa njima je lakše.
Ana, kako napreduje YouTube kanal i tvoj angažman isto? Pa borim se, tu negde čekam sa nekih 10.000 subscribera, slatko, ja po slobodno vreme radim da podiram neke stvari sa mojim pratiocima, tako da je okej, meni se dobro. Znači gura sve kako treba. Sad sam eto postavila kolaboraciju sa Temu, što mi je okej, čekam još neke nove i polako, ali hajde po prioritet. Divno. Dakle, ne mogu da ne pitam za ljubav o kojoj svi pričaju. Rastozi, Anđela Đurić. Ne bih, zaista, ne bih se na tu temu uopšte izjašnjam, rekla sam šta mislim. Koji su se svi pomirili sa njom? Bivši kuma, bivši ovo, svi su se pomirili. Očekivano, ne. Bivša kuma. I uskoro sa njom imaš još jedno ročište, čini mi se u decembru. Imam, da, 5. decembra imam sa njom. Danas smo imali sa Đedovićem, ali sam bila sprečena, nam je ovo prioritet. Tako da imamo u decembru i to je to. A šta se dešava sa tim ročištem sa Đedovićem, šta je bilo danas u sudnici? Pa nisam se pojavila zato što sam imala prioritet, a to je ovo. Mislila sam možda si advokata oglasila je posla. Ništa nije se pojavio, tako da idemo dalje. Imaju mnogo zanimljivije teme u mom životu od Đedovića, Kačavenda, Anđela i svih drugih. Hvala vam puno, ljubim vas. Ćao.